Roditeljski portal Bebac iz Novog Sada oštro je danas kritikovao Ministarstvo zdravlja Srbije zbog nestašice petovalentnih vakcina i ocenio da nadležni tako ugrožavaju zdravlje dece u Srbiji, piše Blic. Bebac je u protestnom pismu optužio Ministarstvo zdravlja da je stvorilo paniku među roditeljima svojim neodgovornim ponašanjem, višestrukim menjanjem odluke o početku primjene novog kalendara imunizacije, po kom bi sva deca bila vakcinisana petovalentnim vakcinama, doveli ste do situacije da se sada ne zna na kakvu zdravstvenu zaštitu građani mogu da računaju, navodi se u pismu. Dodaje se da roditelji sada na sve načine pokušavaju da dođu do vakcina za svoju decu i upozorava da se neadekvatnim transportom vakcine može ugroziti zdravlje dece koje je prime. Vaša nesposobnost da obezbedite kontinuiranu zdravstvenu zaštitu stvara apsolutno nesigurne uslove za stvaranje porodice i odgajanje dece, a onda se sami pitate zašto je u Srbiji nizak natalitet. Insistiramo da podhitno prestanete da ugrožavate zdravlje dece i omogućite roditeljima da nabave petovalentne vakcine u apotekama, navodi se u pismu. Mediji su izvestili da u posljednjih nekoliko dana u apotekama nije moguće pronaći petovalentne vakcine koje štite decu od difterije, tetanusa, velikog kašlja, hemofilus influence tipa B i dečje paralize.